dalje ne znam. A i ovo sigurno nije bilo ispravno. Moram da vam kažem, od sada, od ovog trenutka, vitezove poštujem još više, jer ovaj mač kojim služi samo za vežbu je veoma težak. A tek onaj pravi kojim se bore, ne znam koliko bi dugo mogla da ga držim. Sve u svemu. Sada ćemo upoznati pravog viteza. Ali kakvo iznenađenje sledi tek kad vidite ko je taj vitez? E, sačekajte, to ćete videti. Viteže, uđi! Kako se pozdravljate, da vidim? Sviđa mi se. Ali odoh u neko tamo drugo vreme, nema još ništa da pričaš da bi iznenađenje bilo još veće. To jest, hajdemo tamo dole pa da vidimo ovaj prilog koji ste snimali, pa ćemo onda skinuti, kako se zove ovo, ne smiješ mi kažeš, ali taj oklop, odnosno gornji deo, kacigu ili kaciga može da bude, da. Ja sam Aleksandra Politopoulos Anđan, imam 36 godina, živim u Beogradu, instruktor sam orijentalnog umetničkog plesa i bavim se srednjovekovnim mačevanjem. Moja velika ljubav su prvo bili borilački sportovi, prvo je došao na red taekwondo, nakon toga kickboks, pa čak i kung fu u jednom momentu i nakon toga je to orijentalni ples. Ja više volim orijentalni ples da nazovem baš tako orijentalnim plesom, a ne trbušnim plesom, da napravim tu neku razliku jer je to umetnički ples. Za mene taj ples predstavlja ples duše i emocije čoveka jer se iskazuje kroz tu umetnost pokreta sve ono što čovek osjeća. Školu orijentalnog plesa sam otvorila sa svojih 17 godina kao jako mlada i tada sam već krenula da učim kako je to biti instruktor i pedagog. Naravno, je to jako bitno u radu sa ljudima. Imala sam od tada veliki broj polaznica i tim devojaka koje nastupaju svuda po svetu sa mnom i meni je taj ples doneo veliki broj poznanstava i nastupa svuda širom svetu. Srednjovekovno mačevanje mi je nekako prirodno došlo nakon plesa, zato što i to isto je jedna vrsta umetnosti pokreta, tako da mi nije bilo teško spojiti sve to zajedno. Pre otprilike 4 godine sam krenula se bavim srednjovekovnim mačevanjem. Odlučila se da postanem vitez zato što je to bio jedan veliki izazov za mene i velika mi je čast predstavljati tako nešto u Srbiji, što je velika retkost. Dakle, ja se bavim sportom koji se zove bohurt. Pod okrilje bohurta potpadaju grupne borbe i dueli. Ja sam duelista, a u duelima je bitno napraviti veći broj poena da biste pobedili. Iako su dueli moja velika ljubav, ja bih voljela da se oprobam i u grupnim borbama, ali za sada to nije moguće jer nemamo žensku reprezentaciju, tako da se nadam da će neki broj devojaka određena da se pridruži da možemo da osnovimo reprezentaciju Srbije. Pa prvi značajan moment za mene u ovom sportu je bilo kada sam izašla na svetsko prvenstvo, kada sam predstavljala Srbiju. Nažalost, nisam ništa uspela da postignem tada, ali mi je to bio veliki uspeh otići tamo među sve zemlje ostale koje su se takmičile na to prestižno prvenstvo. Osvojila sam zlato u Rumuniji u borbi protiv muškaraca, osvojila sam srebro na međunarodnim takmičenjima, tako da još uvijek sam ja na početku u ovom sportu, još uvijek sam mladi borac, tako da se nadam da ću tek donositi pobjede za našu zemlju. Moj oklop je težak 20 i nešto kilograma sa dodatnom opremom od mača i štita. Jako ga je teško nositi i kretati se u njemu bez same borbe. Dakle, samo kretanje u njemu je jako otežano. Naravno, kao i u svakom borilačkom sportu, postoje rizici od povreda. Ukoliko neko nije adekvatno opremljen, znači bitno je imati oklop koji vas štiti dobro, bitno je biti fizički i psihički spreman kada se izađe na turnir da bi se izbjegle eventualne povrede. Naravno, dešavaju se prelomi raznorazni, oružje je itekako opasno i pravo, udarci su realni, tako da je sve to što ovaj sport nosi. Pa često nailazim na predrasude jer se bavim ovim sportom koji je grub i agresivan jer ljudi misle da to nije za žene, da nije za devojke, da je to prevashodno muški sport, ali ja sam tu da dokažem da to nije istina.
srednjovekovno mačevanje je od mene napravilo borca i unutar te liste gde se borimo i van toga privatno pomoglo mi je u mnogim stvarima da naučim da se borim i da prolazim kroz život na jedan drugačiji i moćniji način. S obzirom da se bavim i plesom i srednjovekovnim mačevanjem, dan mi bude izuzetno dinamičan, pogotovo ukoliko se pripremam za neki turnir, onda imam po 2-3 treninga dnevno. Moram da radim i treninge snage, i kondicije, i tehnike. Čekam na svetsko prvenstvo u junu ove godine, tako da to je nešto što sa onako nestrpljenjem iščekujem. Kakav seksi vitez, wow, fascinirana sam. Aleksandra Papadopoulos, jesam dobro rekla prezime? Odlično, hvala, zdravo. Fascinirana sam. Hvala puno. Da, obično se ljudi poprilično iznenade kada vide žensko ovako pod ovom punom opremom. Opremom, da. Rekla si da je teško, koliko sve to zajedno? Preko 20 kilograma. A ti sama imaš koliko? Ja imam 50 i možda 2-3. Znači skoro pola tvoje težine? Skoro pola, da, moje težine. Pa ili sama to mučiš ili ti neko pomogne? Pa treba mi pomoć uvek, da, nezgodno imamo uvek nekog štitonošu, tako ga zovemo, koji nam pomaže, jer sama priprema pred turnir bude teška, a nekako je sad ja sama oblačim oklop i izaći ću već umorna, tako da nam uvek treba pomoć. E, ali skroz sam oduševljena, zato što, pazi, kad vidim neku ženstvenu ženu, onda ide mi orientalni ples, to je sve tako, tako slatko, seksi, ženski, tako. Ali kad vidim ovako viteza koji se tako dobro bori, bar koliko sam videla ovde u prilogu, očekuješ neku koja malo više, nije baš toliko ženstvena kao ti. Da, da, pa u principu da, devojke koje se bave ovim sportom i jesu ženstvene. Ja sam videla svega njih nekoliko u svetu i niko od njih ne deluje nešto grubo, pretrano. Jel? Tako, pa da. A gde si našla vezu između orientalnog plesa i ovoga? To su mi nevjerovatno. Ja ti pitam isto. Pa eto, prosto zbog te umetnosti pokreta i jedna i druga veština zahtevaju popriličnu veštinu, naravno. Naravno, ali su različiti potpuno. Jesu, i u tome je lepota. Da. Gde si prvi put videla uopšte? Kako si došla u kontakt sa tim? Kako si poželjela? Videla sam kod nas prvi put na Manasi, imali smo tamo veliki viteški festival gde sam joj videla naše momke koji su u reprezentaciji Srbije i tamo sam se zaljubila u to prvi put. I pitala ja žena, ali ja bi što? Ja želim da probam. Da, oni su bili oduševljeni jer tada nismo imali žene uopšte koji se bave time, tako da... Koliko pored tebe ih još ima? Pa za sada imamo možda 3-4 koje se onako entuzijastično bave time, ali teško je privući žene jer delo je kao izuzetno agresivan i grup sport. Da, e, ali znaš šta mi se dopalo? To što si rekla fino, ja mislim sada znam kroz život drugačije i možda se boriš, možda se odbraniš. Ovo očrsne čoveka, da, poprilično. Naporni su nam jako trenizi, treba nositi ovaj oklop i onda sam stil života nam se menja i način razmišljanja i sve nekako ide jedno s drugo, tako da je to i ojačalo i moj karakter nekako neminovno u skutu. E, ali super, umjesto da ješ recimo na fitness i te one obične treninge, kao i onako svako hoće da ide da bi izgledao bolje, evo ti treninga da vidiš kakav je. Apsolutno, apsolutno, da, jako su naporni trenizi. Da. E, pa dobro, hoćeš da mi pokažeš, molim te, pre nego što te vidimo, i onda će biti Ćiribu Ćiriba i pretvorit će se u kasniju orientalnu plesačicu, ali pre toga samo. Volila bih da mi pokažeš nešto. Ajde. Ti si rekla da ovaj moj je samo za vežbu, daj mi da pipnem taj spolu, da pobjedem. Taj je zapravo za borbe, a ovo je za treninge, on je malo teži. A za trening je teži? Da, taj je za trening, da, da bi mi bilo lakše na turniru da... Kako ima sam? Taj ima 1,5 kg, a ona je 1,350 kg. Čovječe. Mala razlika, ali značajna. Ali značajna, da, da, da. Dobro. A koliko, recimo, ova kaciga ima? Šlem ima oko 4 kg. Ljudi, ovo je ozbiljno teško. Koliko nosiš na glavi? 4-5 kg? Da. I to zapravo moj... Koliko tebi jak vrat, čovječ? Pa zapravo moj oklop je čak i lagan, zato što se ja bavim duelima i mi treba malo brže da se krećem, a ukoliko se odlučim da se opravam u grupnim borbama, oklop će mi biti čak i teži. Još teži? Da, da. Da bismo bili zaštićeni, jer su udarci realni, oružje je pravo, tako da... Ali šlem ljudi, možete da verujete koliko je to, možda mi iznenađa. Drugačije, jedan kada gledaš, pa kao, ha, strašno, te kad uzmeš u svoje ruke... Da, uvek su uglavnom takve reakcije, jer ljudi da nemaju utisak pravi dok ne uzmu sami ruke i vide koja je zapravo težina. E, ajde da mi pokažeš nešto. Ajde. Ajde. Možemo neki lagani prikaz. Evo, ako možemo samo lagani prikaz, mačemo mač to, pa recimo dole, drugi. Ovako? Da. Pa idemo. Ja osjećam se kao oni
tim filmovima, neka epoha. Jel voliš da ih gledaš? Apsolutno. Da. Sve i filmove i knjige da čitam. Evo možeš da probaš. Hoće to. Moj oklop. Slobodno. Evo sa ovim. Ovako? Ovako? Da, se sečivo. Se plašu da će nešto biti. Ja, ne, ja ništa ne osjećam. Ovo to je stvarno lagano. Ovo moj Jan bi obožavao. Samo mačeve ima, puške, pištolje i sve ostalo. Ovo može da dođe kao sjajna vrsta terapije sa partnerom, na primer. Obučiti oklope. I kreneš do da. Da. Do mile volje, ali dobro, može da bude i opasno, mora da, gde može neko da te povredi, u kom delu? Pa, može u principu ukoliko negde nisam oklopljena, ukoliko negde postoje neke rupe, mislim, dešavaju se povrede, naravno, ali moj oklop je odličan. Dobar, tako da, da, odličan, ali ukoliko ko ne bi imao adekvatan Dini oklop. Ruku. Gore još, od... sklon je. Tu može. Da. A šta ako ti dođem ovde ovako? E pa to nije dozvoljeno. To nije zabranjeno. Da, samo udarci. A šta bi bilo ako bi se slučajno desilo? Ništa. A i tu je tvrdo. Tu je isto, da, tu je titanijum. A ovo je jedan određen tip metala. Fascinantno. A znaš da te vidim najviše? Tako kad sam te videla, neka slika onako, ovako plava, lepa, sva egzotična, ono Game of Thrones ili tako nešto. Tako bi te stavila da glumiš tamo. Da, poteća, ja, hvala. To bi bilo fantastično, da. Da, možda neko napravi ili što ne bi išao neki casting tamo u inostranstvu, što bi znali da si pravi vitez, znači ti stvarno imaš to, ne mora niko da u dublu te igra. Da, pa zapravo već se dogodilo da sam dobila neku ponudu od turskog reditelja da. Za takav neki vrsta, takvu neku vrstu filma, tako da eto, pregovorimo sam trenutno, pa možda se dogodi. Evo, držimo presnice, da. Hvala. Zato što potpuno imaš lice neko egzotično, neke manekenke, a ona tu si vitez i plesačica, baš sjajno. Zanimljivo. E, a zanimljivo je i život. Ali ajde, poslat ćemo malo o tome. Prvo da te vidimo kao orientalnu plesačicu. Ili imaš nešto protiv da sad čiri bu čiri ba da se pretvoriš? Absolutno ne, da prekažem i drugu stranu. Ajde. Vite se pretvara u orientalnu plesačicu, verovali ili ne? Čime sam više oduševljena, da li tobom vitezom ili tobom orientalnom plesačicom? Ja, hvala puno. Znaš što je mi bilo najfascinantnije? I to mislim da je jako teško kao igra. Ovo kada radiš sa stomakom. Da, fluter ili belly roll. Kako to uspevaš? Pa iz dijafragme zapravo. Da ti pokažem, prvo je potrebno da odvojimo gornji deo stomaka od donjeg. Kako da ga odvojimo? Pa to se da, uči. Ovaj. Imamo, na primjer, jednu ruku stavimo na gornji deo, drugu na donji. Dobro. Tako bar ja učim moje devojke. I onda polako pritiskamo gornji deo i onda učimo otprilike koji je to deo mišića koji mi trebamo da ovaj, kontrolišemo. Da. I obrnuto. I onda kasnije... A treba da razliku u glavi gornji god donji mišić, da se jedno, odvoji, da. I onda kada se to ovaj, nauči, onda to prelazi u ovaj belly roll. A te kako brzo to radiš posle? Ne, pa... Pogledaj kako brzo. A neko zna, odmah urođeno mu bude. Urođeno mu to bude? Da, da, dešava se. Pogotovo muškarci. Ima muških plesača, da. Zapravo su bolji od žena, mnogo bolji. Stvarno? Da. I oni to znaju da rade? I to fenomenalno. Ma daj. Da. Aj, probajte muškarci, baš me zanima. Meso, gde si meso? Morite samo, dođi, molim te, dođi. O, jako je zanimljivo. Dugo je teško meni, ali ona kaže, Aleksandra kaže da vi tu muškarci bolje radite. Stani tamo pored nje. Duže mač? Ne, mač ostavi. Aj sad mač, on kao mušara mač. Treba da odvojiš gornji i donji stomak. Okej, okay. Ajde, nešto se dešava, dobro.
On je krenuo u kukovima da vrti. Idi Veso kući. Bravo. Dobar ti Veso, što ćeš uvijek da si igraš sa nama. Ali nisi uspio ovaj put. Jako zanimljivo. Ja uopšte ne znam koja je polovina prava Aleksandra. Ima dve polovine u stvari. Trbušna, to je orijentalna plesačica, izvini, i vitez, ili jedna bez druge ne ide, ili kako ne to? Ne ide, to sam sve ja zapravo. Sve ti? Da. Nekad umem da kažem da je kao možda vitez po moj neki alter ego, jer je poprilično bizarno zapravo, ali da, sve sam to ja. Koli tebe pratiti može? Postoji li takav? Ne, ne. Uvijek ne. Da, ali pazi, treba se nositi sa tim u smislu, meni je to divno, ali znaš, bolje se boriš od njega. Seksi si sigurno više od njega, kogod to bio. I tako si baš nekako da te čovjek zapazi, ne može da te ne vidi. Hvala puno, hvala. Da, mora biti neko sa puno samopouzdanja. Pa da, mislim da bi ostao neki jači muškarac karakterno. Da, da, da. Neki ostvaren i zreo muškarac. Da, da, da. Ali to ti želim u budućnosti. E sada, jel ti nije problem, imaš jako zanimljiv ti je život inače. Tvoji odabiri životni su vrlo zanimljivi. Španska serija. Da, španska serija ti je sam život nekako. To ti je sudbina. Jesi nekako pomislila da je ceo tvoj život drugačiji i zanimljiviji? To ti je prosto sudbina, jel da? Da. Odakle ti prezime Papadopoulos? Politopoulos. Politopoulos, od mog oca, koji je Grk. On je studirao ovde teologiju i tako je upoznao moju majku ovde. Međutim, tu nastaje španska serija. Da, moja majka je pobegla. On nije znao. Strašila se. Da, nije znao da je on u drugom stanju. Ona je mene rodila. Izgubili su kontakt. On se vratio u Grčku među vremenom. On se vratio u Grčku, tamo predaje teologiju i onda negde oko moje 7. i 8. godine nastaje potraga za njim. I uspela sam da ga pronađem pre nekoliko godina s pomoć naših sveštenika ovde. Tek preko nekoliko godina? Tek, da, pre možda 5-6 godina. Imala sam 27-8 godina. I onda je on saznao da ima ćerku, naravno. I došao do happy enda jednog. Jer, mislim, on je da prihvatio mene i cela porodica. Imam i sestre, baku, deku, tako, eto. Fenomenalno, kako divna priča. Divna, jako, da. A kako izgleda, pošto ti ne znaš grčki, ali on zna srpski ili ne zna? On zna srpski, da. Nije zaboravio već vremena? Nije, on je poliglota, govori da nekoliko jezika. Ja učim i dalje grčki, mislim, sporazumevamo se na engleskom, malo na srpskom, malo onako, kombinacija svega. Svega, ali sigurno zabavno, jel da? Jako, da, ja često idem tamo. Ili ideš? Ovde, da, da. Da. Sve to zanimljivo, dobiješ u jednom trenutku tako nekog, nisam ni znao da postoji, ali tako ti je blizu. Jel ličiš na tatu nekog? Jako, bukvalno smo isti. Nije bio potreban neka test. Ništa, da. Ne, ne, isti smo. I sigurno se ponose na tebe kad vidimo se sve baviš. Jako, da, zove me tatin sin. A Boga mi, kad te vidi kao plesačicu, onda si i čerka. Dobri, i sine i čerka, u stvari, u jednom. Da. E, znaš što bih voljela za kraj? Da možda pozovemo devojke, u stvari da ti se jave ili gde mogu da se jave, u koji klub ili kako, pošto ti je želja velika da oformite grupu da biste imali reprezentaciju, pošto to ne postoji kod nas, za grupno, kako se kaže to? Za grupne borbe. Borbe grupne. Da, i možda, evo sada, ako bi tvojim primjerom povedene se žene ohrabrile, osmelile. Da probaju, bar ako ništa drugo, da vide da to nije toliko strašno, da je to jedan predivan sport. Pa mogu mene pronaći putem društvenih mreža. Šta da ukucaju? Instagram, Facebook, Politopoulos. Politopoulos, dakle, Aleksandra Politopoulos. Pa sad, da li ćete otići na orientalni ples kod nje ili ćete da se borite na vama? To mogu da biraju, da. Ili i jedne druge. Jeste. Hvala, Aleksandra. Hvala.